Ja ne mislim da se treba govoriti o kraju knjige. Knjiga preživljava još uvek. Pojavi se ponekad dobra knjiga. Knjige nisu samo nadopune života. Knjige nude život, knjige nude jedno novo iskustvo. Čitanje je fenomenalno. Maša, šta da se čita? Treba čitati, naravno. Mislim, stvarno treba čitati. Svako ko nešto zna o knjigama i ko osjeća knjige zna dobro da je knjiga važna čak i kao predmet. Knjiga u stvari magijski zapis. Ja nisam siguran da ljudi da svi ljudi treba da čitaju knjige. Tajanstven je put knjige do čitaoca. Čitaj ono što voliš. Čitati da bi se bio svoj. Čitaj, tačka. Zato što ništa bolje od toga ne postoji. Desetak godina u ondašnjem okruženju birali ste kulturne, sociološke, filozofske teme i čekali metro. Šta čekate danas ili šta uopšte možemo čekati u današnjem okruženju? Beograd na vodi? Pa ne, na istom smo opet čekamo metro i dalje. Dakle, tu se nije mnogo promenilo ili nije skoro uopšte ništa. I dalje ima jedno 5-6 pozicije u Beogradu koje su označene kao strašno perspektivne i tako dalje, ali se o njima diskusija vode koliko ja znam, a radio sam to na postdiplomskim na arhitekturi već više od 100 godina, bez konkretnog rezultata. Dakle, trenutno aktuelna ova Sava Mala, takozvana Bara Venecija. Zapravo ponovo aktuelna koji put. Ponovo aktuelna, po ko zna koji put. Moje iskustvo iz tih prethodnih 100 i nešto godina, što posredno, što neposredno, je da na kraju, nakon velikih diskusija, uvek budu relativno mali pomaci. Ali moj generalan stav je da bolje išta nego ništa. Bolje da se, ne znam, sklone dva koloseka ovde, da se jedan korak napravi, nego da se ništa ne uradi, samo se priča u prazno. Mada, generalno, kažem, nisam optimista, mislim da nećemo mnogo dalje odmaći u tome, ali takva nam je sudbina i pre svega takva nam je ekonomija. Sve zavisi u stvari od para, a njih nema. Tada su nas uglavnom preokupirale teme vezane za goli život. Koliko smo se u stvari pomerili za ovih 20 godina od egzistencijalnih pitanja? Pomerili se jesmo, ali ne onoliko koliko bi trebalo. Dakle, mi smo se u tim 90-im vratili u stvari u rikvrc jedno 30 godina i još uvek se nismo dovoljno oporavili da bi bili na recimo nivou iz kraja 70-ih. I ekonomija, to kaže i naš standard i sve ostalo. Dakle, to više možda nije borba za goli život, bar nije za većinu, za neke još uvek jeste. To nije borba da natankirate auto, ako imate para, naći ćete benzin. Ali niko i dalje nije spokojan i, što se kaže, srećno zagledan u budućnost. Svi smo zabrinuti i dalje. Televizija je inače na ovim prostorima zauzimala uvek visoko mesto u kreiranju društvenog, ali i privatnog života. U čemu se u stvari krije harizma tog medija za ovdašnjeg čoveka? Prvo, nisam siguran da televizija je kreator. Televizija je više sredstvo. Posredno utiče veoma mnogo. A uticaj jeste bio veliki, sad mislim da je manji, jer su ušli novi mediji poput interneta i tako dalje. Dakle, televizija je sad više, recimo, proizvođač programa nego distributer, što je bila ranije. A uticaj dalje je veliki jer su izbori mali.
znate, mislim, u nekom visokom standardu vi možete da birate između putovanja, da ako to volite idete u pozorište ili u operu. Ovde uglavnom ste ostavljeni sami sebi i mogućnosti da sednete uveče i da gledate TV program. To je najjeftinije još uvek. E pa u tim okolnostima gde samo ta jedna televizija i to obavezna na to proizvodi program iz kulture i gde se godišnji budžet za kulturu meri u promilima zapravo, gde je knjiga? Pa knjiga preživljava još uvek na moje veliko iznenađenje i vidim da neki izdavači uspevaju da na neki način zadrže taj svoj, tu svoju sposobnost da izdaju nova knjige, pored tih malih tiraža i male količine novca koje opticaju. Sad, knjiga i televizija, ne znam, televizija tu može da bude u funkciji kritičara, promotera i tako dalje, ali... Mislila sam knjiga u takvom okruženju. Da, dva medija, kako bih rekao, koje su odvojena. Ali kažem, taj kritički deo, recimo, navođenje gledalaca da obrate pažnju na nešto, bi trebalo da bude značajan. Znate, mene, ja se uvek setim, to mi je jedan od omiljenih slogana ceo život iz beogradskog studenta iz 70. godina, lista studenta Beograda. Oni su imali jedan stubac kritički u svakom broju koji se zvao Kultura i kritika, lira i motika. Znači, ta televizija bi trebala da bude u nekoj funkciji motike koja bi okopavala to što se dešava u književnosti, pokušavala da izvuče na površinu i da omogući nečemu da cveta, što je stvarno dobro. A šta u takvom onda kontekstu uopšte možemo očekivati od kulture, odnosno od knjige dalje? Da li kao nekad možemo tvrditi da u tom smislu smo deo sveta i da nam to mesto pripada sada i u buduće? Opet će ovaj ekonomik, znate, koliko para, toliko muzike i koliko smo mi sposobni i da odštampamo i da kupimo knjiga, takvi su i rezultati. Mislim da imamo sjajne književnike i iskreno rečeno proveo sam par godina na polju u diplomatiji i kad bi oni došli nešto u posetu ili šta ja znam, pa bili u komunikaciji s domaćinima i tako dalje, ja sam bio strašno ponosan na njih. Mislim, nisu nešto ovako vizuelno, što bi rekli, ali kad otvore usta, kad progovore, stvarno vidite da su ljudi koji imaju kapacitet da misle malo drugačije, šire, ne mogu kažem bolje da misle, ali da, recimo, sadržajnije. E, dobro vas predstave. Da. Tako da je još uvek za divno čudo postoje književnici koji su formati, kad bi oni, recimo, objavljivali na engleskom i imali to tržište, oni bi bili svetsko imeno. Ovako šta će, oni su iz male lokalne kulture i tako i prolaze. Dakle, opet kad bi država shvatila kakva se snaga ili kakva se moć krije u knjizi, kulturi, kad bi uložila u prevođenje i u prezentaciju... To je jedan element, tačno, ali... Ne možemo mi očekivati mnogo od siromašne države, znači to je sve na privatnoj inicijativi očigledno i na gerila snalaženju u svemu tome. Možda bi država, opet ja nešto u mom diplomatskom iskustvu, morala više da ulaže u instituciju lektorata na stranim univerzitetima na kojima se izučava srpski jezik. Jer jednostavno video sam da ostale države pomažu svoje ljude koje su tamo plasirani, naše ih ostavlja da se snalaze. Slavistika se kupi. Da, da se snalaze sa nekom platicom koje lokalno dobijaju, što je, mislim, na ivici preživljavanja i u krajnjoj liniji ne privlači nikog da ode da radi. A njihova uloga bi mogla da bude velika, između ostalog i u plasiranju dela naše književnosti i tako dalje. So I know there are so many things.
Svojevremeno ste u saradnji sa Slobodanom Mašićem i njegovim nezavisnim izdanjima objavili i knjigu Čekajući metroa, svojevrsnu hroničarsku dnevničku prozu. Da li je inače ta samoironija i humor nešto čime se može suprotstaviti stvarnosti, kao možda u tom trenutku? Pa ja mislim da vas to čini čvršćim, ja sam bar mene. Mislim da su veliki narodi oni koji umeju i da se smeju u tim teškim trenucima i na svoj račun, što je najvažnije. Tako da bih ja volao da smo i mi Srbi takvi. Ja sam probao da moj doprinos tome. Ali je teško vreme bilo strašno, stvari, konfuzno. S obzirom na to da i Nušića pominjete u knjizi ne jednom, jesmo li išta naučili, recimo, od njega, pa onda u novijoj istoriji? Sve isto, da vam kažem. Moja pasija, ako tako mogu kažem, i deo nekog, ajde da kažemo, naučno-istraživačkog rada dok sam bio na poslediplomskim studijama, je recimo građanska štampa Srbije u 19. veku. Znači, krenuo sam tamo od 20 i neke, 820 i neke, kad su krenule novine srpske i tako dalje, pa na ovamo. I ostao sam zapanjen, tad sam bio još mlad, jel? Pa sam se lakše zapanjilo. Koliko su sve stvari isti, koliko su ljudski karakteri isti i tako dalje i koliko su situacije isti. A u kom delu, u stvari, tog našeg nekog društvenog života su stvari postale baš zacementirane? Socijalni odnosi, način kako mi funkcionišemo kao društvo, način kako država funkcioniše. Partije koje su i onda drmale i danas drmaju, u stvari cela država radi za partije. Izdržava ih i mislim, finansijski, a izdržava ih i u onom drugom smislu, jer sede državi na glavi da bi one opstajale. Toga je bilo i to još uvek funkcioniše. Način na koji mi rešavamo probleme, način na koji Srbi funkcionišu da su spremni da se vrlo energično na neki posticaj dignu i urade nešto veliko i onda se kao balon jedan izduvaju i onda ne znam šta čekaju i dalje da neko drugi završi posao ili da padne plafon ili nešto u drugom smislu, ali zaista mislim da nas istorija karakteriše kao narod koji je sposoban da proizvede veliku energiju, ali na kratak rok. Nesistematski. Pa evo, Nušića smo spomenuli. Koje inače osobine ili koja svojstva prema vašim merilima pojedine pisce ili pojedine knjige čine svevremenim, znači štivom koje izlazi iz svojih okvira i bude aktuelno uvek? Pa nisam ja neki veliki stručnjak za književnost, da vam kažem, ali sam veliki ljubitelj Nušića, recimo, i njega je učinilo velikim upravo to što je uspeo od jednostavnih životnih situacija da napravi sliku o sistemu u kome ljudi žive, a kad je to došlo do današnjih vremena i mi da zaključimo taj sistem manje više isti. Mislim, ima televizija, nema televizija, ima struja, nema struja, ali generalni odnosi su isti. I ja imam pandana kod Britanaca, recimo Jerome, koji je pisao tamo kraj 19. veka, vi njega kad čitate način, humor, pa sve isto kao danas, mislim. I onda shvatite da nismo baš mi mnogo odmakli. Možda su se pojavili kompjuteri, bolji automobili i tako nešto, ali generalno ljudi, odnosi u porodici, odnosi u društvu, prijateljstva, ostalo, to je skoro pa isto. Koje pojave danas provociraju vas kao posmatrača da biste eventualno nešto zapisali? Ja mnogo volim situacije koje su negde na granici apsurda, znate, onda. One su često ovde. A to obiluje svaki dan. I onda kad vi podignete taj apsurd, još malo ga onako nadgradite, naduvate, dobijete nešto što je u stvari smešno, što je humor. U stvari, od apsurda do humora je ovaj vrlo kratak put. Ali na taj način u stvari dobijete i esenciju tih pojava ili tih karaktera ili karaktera uopšte ovdašnjeg čoveka. Pa i, ali stvarno ja ne mislim da smo mi strašno specifični. Evo, sticam okolnosti poslednjih 5, 6, 7 godina, ja dosta putujem i ovde u regionu sam i malo dalje i tako dalje. Verujte mi da ja nalazim slične ljude i situacije manje više svuda. Pitanje je samo državnog sistema, da li su neki uspeli konzistentnije nešto da naprave, pa da i taj sistem radi. Ne misli samo državnog, recimo društvenog sistema.
da im funkcioniše i da ih drži u nekom boljem životu ili organizaciji, ili još nisu uspeli to da naprave kao mi. Znači, ima neki država po meni koji imaju autopilota, pa što god vi uradite i kogod se smeni na vlasti, te države ipak idu nekim određenim pravcem i imaju određene rezultate. I nas koji još uvek nismo izgradili tog autopilota i koji još uvek petljamo tu na konstrukciji. Koji naglo skrenemo kad ostanemo. Da vidimo kako će to da radi. Ja sam, pre dve nedelje bio sam u nekom društvu, proveo sam 7 dana. Nas 12-oro, 10 je iz 10 država, dakle mešano. Znate, vi kad sednete da pričate, pa vi dođete na iste bre situacije u Južnoj Americi, vratite se zadovoljni, Južnoj Africi i ovde na Južnom Balkanu, što se kaže. Skloni smo tome da se stalno žalimo na minornu čitalačku publiku. S druge strane, oni koji su knjizi zaista posvećeni, oni na neki način poništavaju tu brojnost, odnosno značaj kvantiteta. S obzirom na to da prema vlastitim afinitetima i sami pripadate toj čitalačkoj manjini, o kakvoj vrsti ljudi je u stvari reč? Pa to je, ja mislim, navika koje steknete kao klinac, pa ili ste stekli ili niste. I pretpostavljam jeste, i ja jesam. Evo, mi smo ovde, u kraju gde sam ja odrastao, stvari sela mala, i ovde u blizini, u Brankovoj ulici, je bio ogranak biblioteke opštine Savski Venac, mali. Jedan gde sam ja slučajno upao, jer su jedno večer prikazivali crtane filmove, to tad nije bilo kad hoćeš, nego je bila specijalna prilika, i posle toga su nas pozvali da se učlanimo. I sad ja, pošto sam lepo vas pitan, sad mi je bio blam da odem, a da se ne učlanim kad sam već trošio te crtane filmove i učlanim se. I to je bilo veliko otkriće za mene, jer ranije sam bio u onoj dečijem odelenju u Zmajovinoj gradske biblioteke, ali tamo je bilo dosadno, tamo su u dečijem odelenju bile dečije knjige. Ja bio u osnovnoj školi, ali to meni je bilo dosadno i smešno. E, ovde sam ja imao i sužen izbor svih knjiga, znate. I onda sam kao klinac u osnovnoj školi počeo da otkrivam neke stvari koje su me vezale za knjigu i strašno uticale na mene u životu, kako bih rekao, u načinu na koji mislim ili, recimo, se smejem. Recimo, Kvaka 22 Hellera, to nije knjiga za decu, recimo, ali ja sam je otkrio u osnovnoj školi i shvatio sam da se može imati sasvim jedan drugačiji pogled na svet i na rat i na sve nego pre toga. Tako da neki ti momenti vas gurnu ka čitanju i onda vam to ostane navik. Šta vam onda knjige donose čitavog života? Pa šire mi vidike, ako tako mogu da kažem. Znači, neki drugi načini razmišljanja i neke druge sredine u kojima ja nisam bio i nisam učestvovao u životu. Ovog trenutka čitam nešto što se odnosi na... A mislim da je čovek čak dobio Nobelovu nagradu, ali davno. Na građanski život u Nigeriji 60. godina. Mislim, Nigerija za nas je nešto jako daleko i pojma mi nemamo. Znamo da imaju naftu neku i to je kraj. Ali znači 60. godine, formiranje neke građanske klase, odlazak kolonijalizma, dolazak velikih kompanija, pravljenje lokalnih tajkuna, vojni udari, odnos crni čovek, beli čovek... Kompletno jedan novi svet za mene i baš uživo. Ja sam Nušića pročitao uzduž i popreko i ozbiljne i smešne stvari. Ja ne znam koliko puta i bukvalno, jer ja mislim da on uvek može da se čita. I još jedan put kažem da je pisao na engleskom, on bio onako jači od Mark Twena. I ostavi sve i čitaj. Šta, recimo? Pomenuo sam Jeroma Jeroma, ovog Britanca. Ja kad sam ga otkrio sa 3 čoveka u čamcu koji su bili prevedeni kod nas, jedno leto kod ujaka bio u Loznici u gostima, pa našu u biblioteci pročito. Isto u osnovnoj školi. I shvatio da to je današnji humor uopšte i da može se čita. I onda sam krenuo prvo da tražim sve što ima od Jeroma Jeroma ovde. Nema mnogo, ja mislim da su 3 knjige izdate. Ali on
taj način na koji on gleda na svet i ti njegovi, ako mogu tako kažem, junaci, to njegovo društvo, je mene strašno oblikovalo u smislu načina na koji ću ja kasnije da gledam stvari i šta će mi biti smešno, a šta ne, recimo, eto kao autor. A gledaoci šta bi, recimo, mogli da pročitaju? Pa sad me mnogo pitate, sad baš da dam preporuku ovog trenutka stvaru. Dobro, onda neka čitaju svakako. To je odlična preporuka. Svakako čitajte, ja čitam i male oglase. Kad nemam šta, sednem pa bistrim male oglase i dođem na razne blesave ideje čitajući male oglase. Dobro, nije to književnost, ali vi kroz male oglase možete vidjeti ceo život. Šta se kupuje, šta se prodaje, koja je cena. Do pismenosti onih koji pišu te male oglase. Idealna literatura su, recimo, mali oglasi.